I dobar dan, dobrodošli u još jedan novi video. Nadam se da ste dobro, nadam se da već planirate sve vaše vožnje i motoputovanja za narednu sezonu. Ovo je jedan video koji sam ostao dužan, dosta vas mi je pisalo na YouTube, čak i na Instagramu, gde sam šta kupio vezano za moto opremu ili šta da kupe, da li je nešto dobro, koji je proizvođač, i uvek sam odgovarao tako da ću u jednom trenutku napraviti video o tome i nikako nisam, tako da mi je to bila obaveza koju sam morao da uradim, a i zadovoljstvo iskreno mi je da vam predstavim sve ovo, da vam dam neke informacije, da vam kažem gde sam šta kupio, zašto sam kupio to, a nisam nešto drugo, ili možda gde sam pogrešio da vi ne napravite tu grešku. Počinjemo video, nadam se da ćete uživati. Ovo je moja moto oprema za kampovanje. Kamp oprema kada vozim motor, to je to što ja nosim u motoru kada kampujem. Počet ćemo od, naravno, šatora. Uvek sam gledao da to bude što manje, da bude kompaktan, da može da stane u bilo koji kofer, da ne bude neki veliki. Ovo je kupljeno u Decathlonu, to je šator za 2 osobe, a šifra mu je, napisat ću ovde sa strane negde u videu, svakako Forklage Trek 500. Znači šator je za 2 osobe, 9 litara je veličine, mislim da ima negde oko 2 kg. Oko 2 kg. I ono što ću vam reći vezano za ovaj šator, neka ga sada ovde, to je šator, zašto sam uzeo taj šator? Ako putujete sami, realno je da kupite šator koji je za 2 osobe, što znači da je unutra širina šatora 120. Računa se 60 cm po osobi, znači 120 puta 2 metra. To je da možete da stavite sve ove delove gde ćete spavati, vreću i tako dalje. Znači bitno je da bude šator za 2 osobe, može i za jednu, on ima i neke pred šatorske delove koji su pokriveni, možete da držite stvari, ali ja to ne praktikujem, volim da je dobar deo stvari u šatoru, zbog vlage i zbog nekih drugih stvari, ali generalno tako zbog vlage i rose, obzirom da se spava u prirodi. Znači, realno je da, moje mišljenje je da kupite šator koji je za 2 osobe, da vi spavate na jednoj polovini, na drugoj polovini da bude oprema, kaciga, jakna, punjači i sve ostalo što vam treba. Ovaj šator se namešta za nekoliko minuta, bukvalno postoje samo 2 one šipke koje se sklapaju, aluminijumske, provuče se jedna, provuče se druga, šator je spreman. Šator može da se prenosi, znači nije vezan da mora biti zemlja, da mora biti vezan kanapima da bi imao funkciju šatora. Nikada se ne zna gde ćete kampovati, može da bude neki betonski deo, može da bude neki deo koji je jako tvrd i tako dalje, znači bitno je da kupite šator koji može na bilo koju površinu. On ima dodatne dole kanape, zatezanje i sve vezano za vetar i tako dalje, ali jako dobro može da bude na bilo kojoj podlozi. Što se tiče šatora, mislim da košta negde oko 20.000 dinara, ovaj za 2 osobe možda nešto manje, sad je to skuplje nego kad sam ja kupovao, ali to bi bilo to, znači Decathlon Forklage šator za 2 osobe Trek 500. Ono što on je vodootporan, da, to sam zaboravio da kažem, znači vodootporan je, i ono što ja koristim uz njega, to je jedna podloga koja ide za dimenzija za taj šator, može da bude i neka druga. Prvo to stavim na zemlju da se ne bi odozdo pocepao. Šator kao šator je visine 110 cm unutra, što je jako dobro i može da se koristi i leti. Taj deo koji mu je krov može da se skine, da ostane ceo u nekoj mreži, da kažem da spavate po zvezdama. Elem, idemo dalje. Posle šatora može, ajde ovo ćemo brzinski, ovo je nešto što ja nekada nosim, nekada ne nosim, to je kao jedna tenda, 4x3, ima svoje 2 šipke koje se sklapaju, koristio sam je kada nisam kampovao, nosim je vezano za vetar, nekad napravim kao neku barijeru ako je prejak vetar da mogu da sedim dok sam u prirodi, ali generalno to je tenda koja može da se montira iznad šatora ili preko šatora da se zategne, ima svoje kanape i to izgleda ovako, mislim izgleda realno duplo manje, ali meni je u ovoj nekoj
kesi. Kada smo u šatoru, dok smo u šatoru, sad ćemo da, ono što nam je bitno, to je vreća. Isto kao i šator, 1000 nekih modela, 1000 nekih različitih vreća. Ne treba vam vreća koja je za ekstremno hladno, ne treba vam baš ni vreća koja je ono kao totalno light varijanta letnja. Što se mene tiče, ovo je vreća McKinley Tracker Comfort plus 5 stepeni, mislim da je nekih 9-10 hiljada dinara možda. I ona je predviđena da komfortna zona je negde između 5 i 8 stepeni. Sve ispod toga je kao rizik, ali realno je da do nekih 0 stepeni jako komfortna vreća. Malih dimenzija, ima učkur, može da se zategne oko glave, da se napravi onaj fazon kao mumija. I daću vam jedan mali savjet, kada pakujete vreću, nemojte da je položite pa je kao pakujete levo, desno, pa je urolate, ne. Vreća takva kako jeste, otvori se ova torba za vreću i samo se gura, nabija i ona bukvalno za minut ste spakovali celu vreću. Znači nema onog sklapanja pa kao vi nešto spojite pa ne može, ne. Samo se uzme i samo se ubacuje i to je to, minut jedan vreća spakovana. Vreća naravno dolazi, ja koristim, svi imamo neke razne neke podloge za vreću. Ovo je jedna podloga koju ja koristim, isto je kupljena u Decathlonu, to je Forklage MT500R. To je podloga na naduvavanje, XL varijanta za 195 cm je dužine, nekih 60 cm je širine, što je za jednu osobu. Dobro je što se ona naduvava, imam jedan mali kompresor, naduvam je, izolacija nekih 5-6 cm sam od zemlje i mnogo je udobnija od ovih ostalih podloga za ispod vreće koje se koriste. Što se mene tiče, imao sam par nekih raznih, ovo mi je idealno, kompaktno, prezadovoljan sam s ovim. I ova podloga za vreću ima na sebi dodatke neke u vidu kao neke male šmirgle, što vam ne dozvoljava da padate tokom noći dok spavate, da se kliza ova vreća za spavanje, ostaje kao zalepljena, ostaje na nju. Znači isto u Decathlonu kupljeno. Posle podloge za vreću i vreće prelazimo na jedan jastuk. Jastuk je, evo ovo je jastuk, to je jako bitno da izaberete dobar jastuk. Ja sam imao 2-3 neka jastuka, nisu mi bila udobna. Ovo je jastuk za kampovanje, jako je mali. Proizvođač je Cocoon Ultra Light Aircore. Kupljen je u Intersport radnji našoj i ovaj jastuk kada se naduva ima zimsku i letnju stranu, što znači zimska je od nekog materijala kao, zimska ima onako mekani neki pamučni deo gde je toplije da kažem, a ovako svilenog nekog materijala je sa druge strane što je letnja varijanta. Ako vam nije udoban jastuk, ako vam nije udobna podloga za vreću, nemojte da je naduvavate, probajte da ispustite vazduh, onda postaje udobnija, vi ulažete da li glavom ili telom u to da bi vam bilo udobnije. Ipak vozite motor ceo dan pa kampujete, jako je bitno da se dobro odmorite, zato sva ta oprema treba da bude pre svega udobna. Posle jastuka mogu da pređem na sto i stolice, ono što je interesantno, ja imam 4 različita stola, poneo sam sada 2. Imam jedan koji se rasklapa jako brzo, kupljen je u Intersportu, njega sam koristio, jednom ima mekanu podlogu odozgo. Stavit ću vam ovde video, možete da pogledate. Ima deo za čašu, jako dobar i interesantan stočić. Ovo je neki sto bez koga ne idem. U principu uvek nosim 2 stola, zato što mi tako prija, realno dovoljan je jedan. Ovo je jedan stočić, da sad ne rasklapam ceo. Ima nogice koji je jako kvalitetan.
On mi je uvek onaj deo za kuvanje, on je bliži dole podu. A sad ću vam pokazati drugi. Opet gledam da bude kompaktno. Ovo je znači firma Nature Hike AliExpress, ali direktno firma Nature Hike. To je jedan sto koji je po meni jako dobar, jako malih dimenzija, sasvim dovoljan uz ovaj. Ne zauzima mi dosta mesta, a komotan je, bukvalno mogu da na njemu i da seckam i da jedem, na ovom nešto kuvam, tako da je jako dobar, jako kvalitetan sto. Ovde imam jedan deo, to je dodatak koji ide na sto, kači se na sto, ima dve šipke i dobijate dodatak da stavite sijalicu neku iznad stola, to je isto kupljeno na AliExpressu. Idemo dalje. Ovako, da. Znači, možemo da pređemo na neke delove za kuvanje. Odmah ću vam predstaviti ono bez čega ne idem ni na kampovanje, ni na put, ni na pecanje. To je ovaj kafe aparat. Coffee to go. Možete pogledati Coffee to go Srbija. Kafe aparat koji ovde gore sipate vodu. Ima u dosta mojih snimaka, ako ste gledali, svuda ga nosim sa sobom. Sipate vodu, ovde dole se sipa kafa, da li stavite patronu, da li želite ili neku mlevenu kafu koju ste kupili, to je to. Puni se na USB-C za par minuta, espresso je gotov, ide ova kutija uz njega, tako da to je nešto isto bez čega ne idem, stvarno bez toga ne idem. Sad ćemo dalje da pređemo. Deo za hranu. Idemo set za kuvanje, to je za pripremu kafe. To imam odvojeno u dve ove torbe, ovde je jedna. Ovaj deo je vezano samo za kada mi treba kafa, topla voda, čaj. Tu držim neke stvari. Gorionik plin, čašu. Sad ću vam reći gde sam šta kupio. A je ovako brzinski. U Decathlonu sam kupio plin, gorionik, ovu jednu čašu koja se rasklapa, Sita Summit firma. Imam jedno metalno lonče ovde. Ovo je ručka metalna gde možete da uhvatite sve što je vrelo. Imam jedno metalno lonče koje sam kupio isto u Decathlonu. Evo ga plin, jedan plin, drugi plin, različiti su, na ovaj se vrti ovde, a ovaj plin ide u ovaj dodatak i onda ovde gore stavljamo gorionik. Uvek nosim dva plina, zato što se nikad ne zna da li će jedan da radi i da ne radi. Ja opet ne želim da rizikujem. Sad ću vam brzinski pokazati gorionik koji se montira i na jedan i na drugi plin. Kupljen je u Beosport radnji. Izgleda ovako. Ima deo gde se pušta plin i ima deo upaljača. Znači ne trebam upaljač ništa da vadite, iako nosim sa sobom. Jako kompaktan, Beosport prodavnica. I imam jedan mali pomoćni za ne daj Bože, ako ovaj ne radi, imam još jedan malecki sa kojim mogu da završim posao. To je što se tiče spremanja kafe, čaja, tople vode i tako toga. Tu imam neke vlažne maramice, salvete, imam jedan mali nožić. Da, nisam ovo pokazao, ovo je deo u Decathlonu kupljen, ovo vam je onaj zaštita od vetra vezano za plin. Decathlonu 1.500 dinara košta i aluminijumska zaštita od vetra.
I ovo je neki deo koji ja držim odvojeno od ovih šerpi za kuvanje. Držim odvojeno od šerpi, šerpe koristim. Ovo koristim nekoliko puta u toku dana kada mi treba neka topla supa, kafa, čaj. To je to. Ovo je već kad je deo kuvanja, kada sam se negdje stacionirao, onda koristim šerpe. Ovdje imam jedan mali tiganj, šerpu i imam čajnik unutra. U tom čajniku držim ulje, so, biber u nekim malim flačicama, možete kupiti u Decathlonu, prazne one plastične, pa napuniti so, biber, ulje, ima mali sunđer i tečno za pranje posuđa. Negde oko 4.500 hiljada dinara košta ovaj deo ove šerpice. Sada ću vam pokazati, ovo je jedan mali grill. To je grill ovako upakovan, tu držim taj grill. Ukogir se pravi, možete da kupite na Amazonu grill i jednu malu dasku za sečenje. I držim, ako slučajno zaboravim upaljač, tu imam kresivo. Mada uvek nosim neki upaljač, ali za ne daj Bože nikad se ne zna da li će da se pokvasi. Uvek imam kresivo. Uz neku salvetu ili neku suvo lišće, granje može da se upali vatrica. Ukogir. Može na Amazonu da se nađe, da se poruči sa Amazona. Ono što je bitno, to je voda. Sea Summit, proizvođač 3 litra. Dobro je što može da se odvrne, da ide pomalo. Ovo je kao česma. Tu se određuje kojom će jačinom voda da ide i ima jedan mali dodatak koji je zakačen ovde i onda može da se koristi, taj dodatak se stavi ovde, okači se na drvo i može da se koristi kao tuš. 3 litra vode, ovo je Sea Summit, imam još jedan, ne može da se koristi kao tuš, koji sam kupio u Decathlonu providanje, probat ću negdje da stavim video ako pronađem ili sliku ovde sa strane. Ovo je skupo, nekih 50 eura, košta 60 možda, dok onaj u Decathlonu košta 1.500 dinara, završava posao. Šta je još bitno, uvek nosim ovu torbu, ovo je torba za hranu, znači ide onaj led unutra i nosi se hrana. Nebitno kada se led istopi, ako je napolju hladno ili ako je mnogo toplo, ono što kupite, opet je bolje da držite ovde nego u nekoj kesi i slično. Idemo dalje. Neke sjelice, lampe i tako dalje. Uvek nosim jednu lampu koja je ovakva. Nosim još jednu. To je lampa koja može da se kači. Puni se na USB-C i može biti i kao eksterna baterija, mada mi ne treba, posebno nosim baterije. I ovo je možda najinteresantnija. Ovdje imamo lampu. Ali šta je još bitnije, ovo je i pumpa za ovu vreću pod šator, što ide, za ovaj dušek pod šator što ide, izvinjam se. Znači to je pumpa i to je pumpa sa kojom naduvam ovaj pod dušek. Isto tako može da se koristi i kada se izduvava dušek, da se stavi sa druge strane, ona izvlači vazduh, bukvalno ga vakumira i ja ga spakujem i to je to. Da, nisam vam rekao. Ovo je kupljeno u Intersportu, ova lampa. To je neki Tech Slide firma, mislim da je nekih 50 eura košta. Intersport, ova je kupljena za čelo, Beosport, nekih 800-900 dinara, NGK lampa za čelo, jako dobra, za 800 dinara, odlična. 3.500 dinara u Intersportu kupljena lampa McKinley i ovo je naručeno sa AliExpressa, to je Hengduan, nema veze, mogu vam poslati link, nekih možda 1.500-2.000 dinara da je koštalo ovo, što je i lampa, znači može da se zakači u šatoru, ima ovaj deo za kačenje i može da naduva vreću da se ne maltretirate. Ja je koristim i kada ložim vatru, ja uzmem ovo sa njim, raspali se vatra i to je to. Šta je ono što ja još nosim na neko kampovanje, što definitivno morate i vi da ponesete? To je sljedeća stvar. To su vam eksterne baterije ili neki punjači. Ja to imam ovako spakovano da ne bi mnogo tražio kada mi treba.
Ovdje imam jednu eksternu bateriju jaču koja može da puni laptop sa kablovima. I ovdje imam drugu i nekoliko kablova raznih i još jednu bateriju. Jedna je 10.000 mAh, druga je 20.000 mAh. Ja to držim ovako spakovano. Obe su Xiaomi. Jedna je oko 6.000 dinara, jedna je oko 8. Ova od 8, ona može da puni laptop. Zato mi je dobro, nosim laptop, uvek fajlove dnevnog snimanja uveče prebacujem na laptop. I da pređemo na još par ovih stvari koje su jako bitne. Uvek nosim nož sa sobom, definitivno možda i dva. Jako dobar nož koji ima malu testericu i ima ovaj jedan dodatak za kačenje, nošenje, čupanje, šta god. Jako oštar i njega koristim i za hranu i za sve. On mi nekako stoji tu. Ima ovaj deo nekako uvijek je uz mene. Ovo je jedan nož koji koristim isključivo za sečenje drva, ne nosim sekiru. Jako je oštar, jak, veći je od dozvoljenog noža da kažem. Stavim ga na neko drvo i onda cepanicom nekom udaram po njemu, sečem, pravim sebi drva za ovaj grill ili za neku vatru. I ono bez čega isto ne idem kada idem na kampovanje ili u prirodu, jako dobra stvar, to je ova testerica, da kažem, to možete kupiti u nekoj poljoprivrednoj apoteci i slično za voće, za grane. Znači bilo koja grana može s ovim da se iseče, posle sa ovim iseckam i to je to. I jako je dobro, mislim da košta negde možda oko 1000 dinara, nije više od toga. Mislim da sam vam sve pokazao, evo gledam da nešto nisam preskočio, ovo je ono što ja nosim kada vozim motor i kada želim da kampujem, da boravim negde u prirodi. Nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da vam je bilo interesantno. Sva neka pitanja koje imate sada pišite mi dole u komentaru, sve što mogu ja ću da vam odgovorim. Veliki pozdrav i vidimo se uskoro u novom videu. Ćao!